borbu protiv vukova. Radnja za prodaju kućnih ljubimaca, a to sam tražio. A čuvara, gospodine, a sigurno vam treba da bi zaštitili farmu od vukova, da, da, da. Imate sreće, gospodine, upravo sam dobio pravog afričkog psa za borbu protiv vukova. Zove se Mao Mao. Taj pas izgleda suviše mali za borbu s vukovima. Sedi, dečko. Dobar, Mao Mao, sedi. Sedi. Izvinite, gospodine, niste vi krivi. Trebalo je da vam kažem da poludi na sam pomen ove te životinje o kojoj smo razgovarali. Mislite vuka? Nemojte to ni da pomenete. Kupit ću ga. Mao Mao mi baš treba za izvesnu divlju životinju na koju sam mislio. Hajdi, izađi, Mao Mao. Ovo je tvoj novi dom, dečko. A tako treba. Nemoj da se plašiš. Još uvek ne mogu da verujem da je ovo psetance može da bude jača od vuka. Hej, Mao Mao, hej, hej! Mao Mao! Ne sumnjam više, Mao Mao. Hajde, dečko, hajde. Čuvat ćeš kokošinjac. Ulazi, Mao Mao. Čuvajte kokice od velikog zlog, znaš već ovaj koga. Dobro. Sada kad onaj vučko napadne kokošinjac, strašno će se iznenaditi. Ej, pa to me podsjeti. Pa vučko je ovo dobu obično već ovde. Nešto kasni. Zašto toliko žurimo, vučko? Ne smemo da dozvolimo da nas farmer čeka, žućene. Mi vukovi stalno moramo da vršimo pritisak na farmere. To je, žućene, tradicija. Svaki farmer ima nekog vuka koji ga maltretira, sprečava ga da se opusti. Imamo zaista važnu ulogu, žućene. Vučko je tako pametan. On je moj idol. A, eno, dolazi vučko. Dobro jutro, naivčino, gospodine. Izvinite što smo zakasnili, ali onaj ovči budilnik koji smo pozajmili od vas ne radi. Dobro, vučko, dobro, šta će danas biti, a? Ovce, kokoške ili frižider? Baš je u tome stvar, gospodine, nikada ne znate gde ću vas napasti. I pošto ne možete istovremeno da budete na dva mesta, ja svakog dana pobeđujem. E, danas nećeš da pobediš. To je ono što volim kod farmera, žućko. Bore se čak i kad je borba unapred izgubljena. Mi vukovi smo vas ojačali, gospodine. Uzvraćate borbu i to mi se jako dopada. Volim to. Potpuno si u pravu, vučko, potpuno si u pravu. Bez sumnje danas nećeš pobediti. Ići ću dotle da ću ti čak reći da danas čuvam ovce ja. Ceo dan. Jesi li čuo, žućene, danas čuva ovčice? A mi ćemo, znači, na kokoški, jel da, vučko? Tako je, imamo ga u šaci. Jesi li spreman da počneš, vučko? Spreman sam, gospodine, spreman sam. Sakrićemo se, a zatim ćemo da napadnemo, pridržavajući se onog starog, časnog, vučijeg pravila. Budi podmukao. Budi podmukao, a? Kad vučko sretne Mau Maua, shvatit će šta zaista znači biti podmukao. Farmer je krenuo pravo na pašnjak. Na našu milost i nemilost ostavlja nežne kokice. Vučko, pa ti si super. Evo, kokošinjca, žućko, toliko je lako da nema nikakve draži. Kad bi se nešto dogodilo da bude opasnije, ali ne može uvek da nam bude potama. Izgleda da se Vučku ispunila želja. A taj Mau Mau zaista mrzi vuko. Hajdemo kući, vučko. Nikada, žučko, prihvatio sam izazov. Ako ne pobedimo, propali smo kao vukovi. Pa šta ćemo da radimo, vučko? Pronaći ćemo konopac. Spustit ćeš se do kokošinjca, vučko? Tako je, žučko. Ko će li uspeti, vučko? Naravno, žućane moj. Onaj glupi pas neće ni pomisliti da kopa ka kokošinjcu. A kako ide, vučko?
Sjajno, zaista sjajno. Verovatno je Vučku već dosta. Sam se izbečio. Nećemo nikad preživjeti ovaj poraz, Žučko. Hajdemo kući, Vučko. Gotov si, Vučko. Briši, znaš, teško mi da gledam kad maltretiraju neku glupu životinju. Ali ti si izgleda glup, da ne može gore biti. Znaš, nikada nećeš proći pored Mau Maua. On tako mrzi Vukove, da od samog pomena reči Vuk poludi. A sad briši dok se još čitam. Razumeš me? Jesi li čuo što je rekao, Žučko? Da, rekao je nam je da brišem. Ne, ne, ono drugo. Mau Mau poludi na sam pomen reči Vuk. Žućene, pokušat ćemo još jednom. Još jednom. Nemoj, Vučko. Ne svetam, Vučko, zašto se udešavaš kao devojka? Kazat ću ti, Žućene moj. Ne znaš ti farmera kao što ga ja znam. Dobar, dečko. Lepo si me oslobodi onog bezobraznog, znaš već koga. Mau, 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 mau. Kako se usuđuješ ti, Vuče, izvizdućući Vuče? Ne, mau, mau, stani. To je samo fraza. Opet smo pobedili, Vučko. Ali ovog puta je bilo zaista gusto, Žučko. Ne, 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 dobar pas, dobar pas, ne, nemoj, dobar pas.